Zahvaljujući pomoći Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, Udruženje boraca Brusa počinje sa realizacijom projekta Škole računara za članove i građane Brusa, ističe Gorjan Jakovljević ispred Udruženja boraca. Napokon počinjemo sa školom. Škola će trajati do 25. oktobra u tri faze predviđena. Danas je prvih 24 polaznika koji će krenuti, 16 njih u početnoj fazi, a osmoro će ići na viši kurs. Predavač je i ove godine gospodin Mladen Tošev, profesor informatike, sa kojim smo prošle godine imali stvarno izuzetnu saradnju i ministarstvo je jako zadovoljno onim kako je on tu sproveo to predavanje, tako da nije imalo potrebe da išta menjamo ove godine. Po predlogu profesora Toševa, on planira da budu tri puta nedeljno po dva sata. Inače, kao i prošle godine i ove godine će, jer zbog potrebe računara i svega, škola biti održana u salonu zabave Oskar, jer tu imamo 8 računara na raspolaganju, imamo zasebnu prostoriju, maltene idealno za tako nešto. Profesor Tošev je već te računare pripremio za predavanje, tako da eto, danas će to sve početi da funkcioniše. Slobodnih mesta za pohađanje škole računara ima još uvek, ističe Jakovljević. To ja ovim putem pozivam i preduzeća, privatnike u Brusu, na našoj teritoriji cele opštine, koji imaju radnike, kojima je neophodan sertifikat za tako nešto, da mogu da ih upute na nas i da dođu do tih sertifikata, jer ništa ih ne košta, a mnogo vredi. Na sve građane Brusa se odnosilo i od maltene samog starta, s tim što u slučaju da je bilo više prijavljenih, prioritet bi imala i borci, deca boraca, porodice boraca i to. Međutim, u trenutnoj situaciji kakva jeste, mi smo tu kvotu koliko se boraca prijavilo, ostalo, znači, ostaje za građane Brusa. Škola je organizovana na dva nivoa, pri čemu prvi podrazumeva početno znanje ofis programa, a drugi je namenjen za sticanje šireg znanja o kancelarijskim programima. Nakon završenih predavanja i ispita, polaznici će dobiti validan i od države priznat sertifikat. Prve diplome očekuju se već polovinom jula meseca.